Gospodine Petroviću, sad mogu da konstatujem ovako, prošao je jedan period koji smo mogli da nazovemo nekim prilagođavanjem vašim na igrače, igrače na vas i tako dalje. Imali ste dve utakmice koje su bile onako, s obzirom na to koji su bili protivnici i to šta ste vi očekivali je naravno i mi. Ja bih rekao da od subote ipak počinje neko novo vreme i za vas i za košarkaški klub Pirot, utoliko pre što ste dobili još jednog igrača. Jel se slažete sa ovom? Pa slažem se, prvo što počinju serija težih utakmica, počinju od ove prve dve u ovom delu do one prve četiri u onom, od zadnje dve u ovom prvom delu i one prve četiri u gde smo praktično tri puta gosti u drugom delu prvenstva. Dobili smo igrača koji je sigurno povećanje za nas, igrača kako smo tražili. Da budem iskren, malo mi je krivo što je moralo se desiti da Gambiroža baš ode, jer mislim da bi njegov šut tek došao da izdrža sad u ovoj situaciji, ali jednostavno tako je bila, tako je moralo da bude. Iz više razloga, počeo ograničenja sa godinama do jednostavno situacije finansijske. Mislim da smo pukim čudom dobili ovog igrača, ni meni nijasno kako je došao baš kod nas. Sigurno sam prezadovoljan, očekujem veliko prilagođavanje. Da, on je veliko povećanje, očekujem njegovo prilagođavanje. Očekujem da nam reši tu igru ispod table koju nismo imali i mislim da će ostatak ekipa uz njega mnogo bolje igrati i sve ukupno mislim da smo kvalitetni sada nego smo bili. Ovo s početka što sam vas pitao, to prilagođavanje, su vas razumeli igrači i spočeli? Pa dobro, to je proces, počinju, slušaju, oni su dobri momci, treba tu sigurno vremena, sve to ide na bolje, ja se nadam da će ići na bolje. Samo malo da skinemo taj pritisak sa njih još i mislim da će to biti okej. Kažem, trudili smo se da nađemo jednog spoljnog igrača koji će malo da pojača konkurenciju i prodor igru. Spoljne linije nismo našli. Nismo našli, u sve naše napore nismo našli, ali probat ćemo i sa ovima da, i mislim da to nije toliko loše da može da se napada. Junior? Pa junior, rekao si prošli put, jedna mlada ekipa koja puno trči, dosta školovana, dosta dobro igraju u odbranu, kreću se, pokrivaju, zatvaraju, vraćaju se, dosta skupljaju u reketu, bit će opet puno otvorenih šuteva, mnogima smeta šutiramo mnogo trojke, ali jedno